I evo nas, ovo je moja snajka. Kaži ćao. Ćao. Došli smo do Soluna na večeru. Čuli smo da ovde u Luci ima neki dobar restoran. Ja koja sam živjela ovde, bukvalno nemam blage veze, ali došli smo do ovde i voze nas ovim predivnim golf karom. Dunja, šta si ti juče uradila sa golf karom? Slupala. Slupala se u zid juče. Tako da, javljamo se sa večera. Je izginuo ovde. And this ship, this is something touristic or what? Floating bar. Why do you go there? It starts from something 9 o'clock, right? Ja sam ovdje u ovom srednjem, jel? Gde, ovdje? Ovdje. I? A bilo dobro? Jasno. Idone niskom cattimeno ne disegni, periveblimenon storileški, ne leggiate, uvijek nam viste, Iisuse didano nazarinotane stavrovenon, vidjeti u pesti nove, video toko sa poetica nastor, alla ivagede, i patetis masitesa proceto Petro. After 5 tequila, it's not that easy to make pizza. They are all together. Yes, they're all together. All together. And I want to every people fight with them. This is my idea.
This is the reason why we must make together. To expand, this is not to help this change the world. I know that I sound totally crazy, but this is my war until I will die. Fight with this fucking like Alexander's government corrupt fucking shit with this I don't know deep state and this they I don't know kill babies and drink their blood and everything. Oh, Americans, English, yeah. And rich country, I don't know. Snijem se hajt. Dosta više piše. Možeš. I don't think these kind of pizza last 30 years. Alexander is sad because I'm skinny. Well, this is the perfect, but it's really enough. Maki. All the buildings, Maki. you sell whatever you sell. Maki. I have you sell. Maki. Banana Maki. Guys, what's money? Maki. So what is staying all the time in the building? The interior. Don't Maki. put money in the Yeah, this is different. Also in Greece, they have all the constructors have the same problem, the same fault. Because I know, I know some other. I can make Put for too much money only on the exterior. You are coming to me, you with Tara, you come and take this. Maki. Maki. What kind of cake? Maki. You decide from the architect. You trust the architect and you put money. But the buyer doesn't want it. So what? You have to Maki. take it out. Maki. Put money only in the exterior. Only the exterior. In the interior, You have invested for invested. Maki. Dragi moji, ne znam koliko ćete me čuti od vetra. Ja sam sinoć imala takvu jednu avanturu. Otišla sam do Soluna da jedem. Odlučila da se vidim sa drugaricom Monikom, jedna devojka iz Slovenije, s kojom sam se bavila manekenstvom. Zajedno ovde. Svi znate da sam ja, što se kaže u Grčkoj, da sam u Grčkoj domu, stiže mi neke smešne poruke. I naravno Nikolina i Anja su me kidnapovale i otišla sam u tu prokletu paraliju. Bože, životu se gore nisam provala po pitanju žurke. Znači katastrofa. Deca, se neki, ne znam kako da se izrazim sad da nekog ne uvredim, ali baš neki primitivni ljudi. Tako ću reći. I čudno se izgledaju, nije ni važno. Ne mogu da kažem da sam se nešto pravila, wow. I skate kilo košta 3 evra. I samo sumarom, to je to što se tiče mog izlaska. Ja sam jutros ustala... Da, ja sam sinoć pojela 2 girosa. Ljudi, nisam trepnula, znači bukvalno sam promrmljala 2 girosa bez da trepnem. Jutros sam ustala malo ranije. Anja i ja sam otišli da doručkujemo, pa smo pile kafu, jela sladoled. Onda sam se vratila za Solun. Otišla tamo na ručak, još jedan ručak, ne znam šta mi mnogo jedem, moguće da sam u PMS-u. Prela sam se kao prasica i sela na autobus i došla za Kaliteon nazad. Nešto mi ovdje društvo. Sad sam stigla, kako sam zadremala u autobus kao neka baba. Inače da, mnogo volim da se vozim gradskim prevozom u Grčkoj, zato što to mislim ne radim u Srbiji. Ne mogu reći da sam ja iskompleksirana,
ali mogu reći da drugi ljudi jesu, stvarno ne želim da njihovi iskompleksirani mozgovi utiču na to, znači da mene neko komentariše i ostale stvari, pa zarad tog njih negativnih komentara to izbjegavam. A onda se setim da samim tim što uopšte snimam ovaj reality, dobijem svakodnevno neke uvrede i komentare. Sad su mi ovi najsmešniji. Otišla da vodi računa o svom zdravlju, a izlazi svako večer. Kakve veze ima to što moram da se ugojim sa time što, mislim, izađem u grad. Ja nego ću se zakucam negde kod imam 16 dece i muža i ne znam ti nešto 60 godina. Mislim, razumijem da vi nemate mogućnosti da uživate u životu i da u isto vreme vodite računa o svom djetetu. Meni je to stvarno jako žao. Ali ja verujem da sigurno moje djete za 15 godina, da mu kažem, znaš, ima si 9 mjeseci, mama otišla na 10-15 dana na more da odmori, i to nije ni 10-15, nego na 7. On će da kaže, sram te bilo, žalim da budeš majka više. Kao, pročitao sam ja komentare, našla sam komentare od 15 godina od random baba na YouTube-u i slažem se s njima. Nemaju ko. Tako da, chill, ljudi, chill, život je lep. Morate da pričate pozitivne stvari da biste privukli pozitivnu energiju u vaš život. Baš zato što ste toliko isfrustrirani, zato što toliko mizerni životi i toliko vremena imate, čak da se bavite sa mnom, da mi računate koliko sam dana gdje je bila. Nadam se sve čuje. Zašto zbog vetra. Tako da u suštini to je to, dragi moji. Želim vam lepe živote i da manje brinete o tome šta ko radi. Evo ćao, nismo se dugo vidjeli. Vratila sam se u Beograd predno 4-5 dana. Piki je sa mnom, ali sam odlučila da ga ne prikazujem više toliko, jer imam neke strahove da mi baju. Obrisala sam također sve slike sa Instagrama. Nema potrebe da prikazujem svoje dete, jer mislim da te slike ne znam zašto, ali ugledala sam sebe da nešto nije u redu od kad kačem njegove slike, tačnije od prvog dana. Hoću da kažem da sam počela da doživljam ljubavni brodolom sa svim bivšim momkom i sa zdravljem od kad sam se porodila. I pošto ne znam, ništa drugo ne verujem, pa eto verujem da mi baju. Što se tiče nekih drugih stvari, ništa, Piki ja uživam već 4-5 dana. Sutra ide na adaptaciju u vrtić, da vidimo kako će to da prođe i nadam se da se kroz par dana vraćam i na posao. Tako da suma sumarom po pitanju kuće sve ide kako treba. Što se tiče nekih drugih stvari, pričala sam dosta o onom sirupu. Sirup sam počela da pijem zvanično juče, danas mi je drugi dan, danas mi je drugi dan sirupa. I to je suštini to. Ima neki ukus mentola, znači nije neki gadan, toga sam se najviše plašila, zato što ovaj kolagen koji pijem je odvratan. Ali suma sumarom dopada mi se. Također mislim da sam se nešto malo prolepšala, ali mislim da je to zbog toga što sam pocrnila. To je to. Da. Piki sve više raste, sve mi više zanimljiv, sve više navaljao. Znači, vi ne znate, čim bebe tako malo
stanu na noge, što se kaže, po pitanju to kretanje po kući, automatski se hvata zašto stigne. Tako da štekeri su nam sada najveći problem, kupili smo one zatvarače, šporet, obožava da ga otvore, da lupa sebe u glavu time i leti po celoj kući. Niti mogu da piškim, niti mogu da se kupam na miru, što mi je preslatko. Tako da, u suštini, to je to. Ne znam šta bih još mogla da vam kažem. 2 dana sam radila generalku, čistila, sređivala. Ja sam svakako zvala čistačicu dan kad sam odlazila, međutim napadala je prašina. I malo mi je parket teži za održavanje i moram faktički ručno da ga perem. Znači ja popraskam ceo parket i onda rukom idem preko celog stana sa onim peškirima za pod. Da, zato što Piki svuda pouzi, ja volim da sve to bude dezinfikovano i žalostno je što moram to svaki dan da radim, zato što ne znam kako napada prašina. Što se tiče nekih drugih stvari, štitna železa, ne znam šta bih vam rekla, znam samo da je u fullu porasla, da je sve veća, što mi jako brine i jako me nervira, ali šta je tu je. To je suštini to. Radim, čuvam dete i that's my life. Čekam komentare da sam nemajka, što sam rekla da čuvam dete i to je moj život. Jako mi je prijelo što sam malo odmorila. Mislim, iskreno odmor mi se pretvorio u zamor iz razloga što sam se dosta svađala i tako te neke stvari, ali što se kaže, Bog mi je pokazao ko treba da bude pored mene, ko ne. Samim tim više se ne družim sa drugaricama s kojima sam se družila, iz razloga što ne poštuju osnovne neke kodekse i moralna načela u životu, a to je da se ne pipkaju sa mojim bivšim, sadašnjim, budućim i tako dalje. Neke drugarice prosto obožavaju to da rade. Drugarice. Tako da da, jako sam srećna što sam, morat ću reći, odjebala dosta ljudi iz svog života i jako mi je lepo. Piki i ja uživamo i to je jedino što mi je potrebno trenutno. Što se tiče nekih drugih stvari, ne znam šta bih vam rekla, to bi bilo to.
Evo se da spava, cijel dan spava. Znači mama. Ma ti je moja ljubav. Znači ti moja ljubav. Moja ljubav neće. Moja ljubav neće. Moja ljubav neće. Ma te ćeš? Čekaj. Izvali. Vidi. Šta je to? Je to tvoja krema? Ti i mama delite tu kremu. Jeste. Zato što mama želi da ima kozu kao ti. Da budem lepa i nizna kao ti. Jeste, to je naša krema. Naša kremica. Ne. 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 Ja je. Kaže, ja je. Koka je snela, ja je. Jel ti voliš da jedeš jaja? Kaže, ja jedem samo žumance. Samo žumance i to ponekad. I kaže, još sam mali. Mr. Stay zmesko. I još malo da vam se obratim. Pikija sam kupala, večero je i zaspo. Sad je ono mom time. Mom time je čaj i džez u pozadini. Što se tiče neke druge stvari, mislim da sam dosta stvari preskočila. Svi znate za haos koji je bio po TikToku i po Instagramu i tako te neke stvari. Zgrožena sam dokle sam sebe dovela, jer nekako i ti reality i celo to moje javno pojavljivanje nekako kao svoj najveći promašaj vidim celu tu situaciju. Ne mogu da verujem što se desilo, iskreno da budem. Od tog dana i naredna 3-4 dana sam skapirala ko su mi prijatelji, ko nisu i samim time je taj moj emotivni udarac bio 10 puta jači nego što je trebalo da bude. Baš sam u šoku šta me je zadesilo. Iskreno budem, 3-4 dana uopšte nisam bila dobro psihički. Kad to kažem, ne mislim na anksioznost, depresiju, plakala, kukala. 4 dana sam sedela i gledala u jednu tačku bez jedne suze, bez jedne misli, osim crnih. Jedino je to što me održalo u životu tih par dana je što sam razmišljala o Nikiju i mnogo mi je drago što imam dete i mnogo sam srećna što sam majka, jer opet kažem, ne postoji stvar koja bi zamenila ovu sreću koju ja imam sada i kao što vjerovatno imaju sve mame na ovom svetu. Nemojte da dozvolite sebi ovakve situacije, ne znam kako da vas posavjetujem. Ja sam se naslušala ovakvih priča, nagledala svega i svačega tokom života, pogotovo što znate da sam imala malo burniji život i malo sam odrastala van kuće i tako to. Stvarno sam se svega i svačega nagledala i očigledno mi te stvari nisu bile za nauk, iz priloženog. Tako da čuvajte sebe, pazite sebe, volite sebe. Niko to neće raditi umjesto vas. Ne verujte apsolutno nikom. Znači nikom. Nikome ne odajte svoje tajne. Nikome ne dajte potpuno sebe koliko god je to moguće. Znam koliko je teško, pogotovo kad zavolite partnera, prijatelja, člana porodice i tako dalje. Meni je ovo bila ozbiljna lekcija i mislim da ni jedna prethodna ne može da se meri sa njom. Da sam ja stvarno pomišljala na najgore par dana, jer ja nisam znala nekako da se izvučem iz toga. Nije meni ugrožen integritet, nije meni narušeno bilo šta osim psihičkog mira. Opet kažem, sve te neke stvari koje su za mene rečene, vi pričate godinama, tako da ništa novo nisam čula. Ali došlo je od osobe koje sam najviše verovala. Nakon toga su još 2 osobe isto uradile. Ne javno, ali su mi privatno napravile neku vrstu problema. I dalje se psihički oporavljam od svega toga. Iskreno da budem, možda i na silu ne razmišljam o tim stvarima i ceo taj moment moj Nikijev mi dosta skreće pažnju generalno sa svega, kamoli sa tih loših stvari, tako da
ne znam šta bih vam rekla, ljudi. Ne, čuvajte sebe. Čuvajte sebe, ja sam neko, eto, ko ceo život pravim neke gluposti, idem po realitima, tukla sam se, šta se nisam radila. Pogrešan izbor partnera, mislim, ne mogu sad to da generalizujem tako, mislim da je samo jedan pogrešan, to je, znate na koga mislim. Ali ti prethodni su bili nekako nedovoljno meni posvećeni, a ja sam se davala cela i onda skapirala sam jednu stvar. Kad se dajete celi, kad se u potpunosti dajete, na kraju, kada se to završi, od vas ne ostane ništa. A taj neko je pun ljubavi, pažnje, energije, pozitive, svega što je upio iz vas, on je pun. I on će sutra nastaviti svoj život kao da se ništa nije desilo. A vi ćete biti ti koji ćete se oporavljati. To se meni je to desilo. Zašto mi ova klima duva hladno? Samo sekund. Ja sam neko ko je, od kog je ostalo pola čoveka, ja sam neko ko je sad na silnim kortikosteroidi terapijama i sirupima da bi vratila svoje zdravlje, da bi se dovelo u red, tako da ne dozvolite sebi da dovedete sebe u istu situaciju. Opet kažem, mnogo je teško jer došla su neka mnogo odvratna vremena, monstruozna, ja bih to tako rekla. Neki moji kodeksi koje ja imam, koje sam imala generalno tokom života, po pitanju partnerskih odnosa, ne mogu sad da kažem da sam ja u fullu kodeksna ličnost u skladu s time da sam učestvovala u prevari i tako tim nekim stvarima, tukla se i tako dalje. Ja gledam neke druge stvari i sad, dobro, mogu ja da budem separativna koliko god hoću i to i želim. Uvijek će biti baba neka koja će u komentaru da mi napiše, ali ako si to rekla, kako onda ovo drugo ne poštuješ i tako dalje. Isto kao što postoje grehovi prema Bogu, pa ljudi puše cigare, ali se pričešćuju nedeljom i poste i tako dalje, ali tokom tog cijelog istog posta puše, pa misle da su postili u potpunosti. Isto tako, ja imam separativno razmišljanje po pitanju tih moralnih načela. Ja sam neko ko nikad svog partnera ne bi prevario, ja sam neko ko nikad ne bi ukrao i ne bih slagala. Znači, ja ne bih slagala. Da, bilo je dosta situacije da sam ja morala da okrenem istinu, izvrnem i tako dalje zarad nekog svog dobra. Pod to smatram reality i tako da neke stvari, jer ko ste vi meni da se ja vama pravdam, ili vama govorim istinu, vi ste apsolutno nebitni, mislim konkretno na publiku, ali ja nikad u životu nisam slagala svoje roditelje, nikad u životu nisam slagala nijednu svoju prijateljicu, nikad u životu nisam slagala nijednu svog partnera. Ne uključujem dotičnog, zato što to nije bio partner, nego sprdačina, ali dobro. Pod dotičnog mislim na reality partnera, ne na oca mog deteta. Tako da ova vremena se uopšte ne poklapaju sa time. Ljudi ne razmišljaju tako. Evo, vidjeli ste sami situaciju celu gde je neko o meni iznosio laži, istine, što god, kako god. Opet kažem, niste vi meni niko i ništa da se ja vama pravdam. Opravdala sam se po pitanju supstancije tih stvari, zato što prosto sam imala potrebu da dokažem da ništa ne konzumiram, jer stvarno ništa ne konzumiram. Šta će mi? Mogu da popijem po flašu vina jednom u nekom periodu i to meni apsolutno prije i godi, malo šamućeno legnem u krevet i sasvim dovoljno za to neku vrstu opuštanja. Takođe postoji masaže, takođe postoji i džez i 1000 nekih stvari koje sam otkrila u posljednjih 5-7 godina. Tako da, i neko iznese niz laži na vaš račun, istina, neistina, čega god, a vi ste toj istoj osobi dali sebe, dali sve što ste mogli da date. I onda vam se desi takva situacija, a ja već u toj situaciji nemam zdravlje, nemam kilažu, opada mi kosa, radi mi štitna, imam problem sa želucem, imam problem sa svime. I u tim trenucima taj neko zbog kog si se ti prepolovio ti uradi takvu stvar. Onda na sve to 2 drugarice sa kojima sam bila najbliža na svetu mi zariju, samo mi dodaju još 2 noža u srce. Tako da, 3 drugarice. Tako da, ne znam, posavetovala bih vas da koliko god je to moguće poštedite sebe davanja, jer ne mora taj neko da zna koliko ga volite. Može i da osjeti tu ljubav putem vaših dela. Nemojte da pričate. Nemojte da vidi da vas ima. Znači, ni prijatelj, sad ja ću reći majka i otac, jer prosto kod mene je takva situacija. Ne kažem da svi dolazite iz oštećenih
porodice, ja konkretno dolazim, nemojte nikome da stavljate do znanja koliko vam je stalo. Nemojte nikome da posvećujete vreme u kom smislu. Posvećujte dokle god to vam odgovara. Nemojte da vi propustite obrok da bi neko drugi jeo. Nemojte da spavate 2 sata kraće da bi neko spavao 2 sata duže i tako dalje. Ne dozvolite sebi takve stvari, jer ćete na kraju vi da se raspadate i da crkavate. Niko vas neće pitati ni kako ste i da li ste dobro, osim eto slučajnih prolaznika i random ljudi sa društvenih mreža koji me prate. Hvala vam, jer ja vam opet kažem, ja nisam imala nikog. Ovih zadnjih 2-3 nedelje nisam imala nikog. Ni jednu drugaricu, ni jednog druga, nikog. Imala sam Srnu, imala sam Sofiju, ali ne znam kako da mu objasnim. Ja sam se njima javila tek kad je ceo haos prošao. Ja se Srna nisam javljala na telefon tih 5 dana nikom, ocu rođenom nikom. Držala sam te live-ove u nadi da mi se malo skrenu misli. Pomogli ste mi. Tako da hvala vam još jednom na tome. Ne znam što bih vam rekla. Čuvajte sebe.